Pa mi smo dobili poziv da posjetimo Move-in Summit koji organizuje Michelin u Montrealu. I mislim da Srbija i Pirot mogu da budu ponosni i treba da budu ponosni što imaju ovakvu fabriku u Pirotu, koja zapošljava 3.500 ljudi neposredno, posredno još mnogo više. I drago mi je što ćemo se vidjeti sa kolegama iz internacionalne mreže Michelinovih gradova. Imaćemo sastanak popodne, razgovarat ćemo o sledećem summitu, o saradnji i mislim da je velika čast što smo ovdje.